Druga. Full. I on go kreće 2 km. Fali mi teta, znači nestaje. Tačno mi fali, evo. Drži ga. Dosta. Elektronik 90. Elektronik 90. O ne znam. Troši oko 3. Koliko mu sipaš, da? Nije, ima 4 brzine. 4 brzine, fali mi 5. Nema 5. Ne znam, ali imam sad se blače. Mislim da se ne dira ovo, Ne, da? ne. Ja sad treba prebaciti drugu. Koči. Pun. Ovo. Daleko ide u pičku. Jer kad nas pustili... Beži, Dukas, zgazit ćete. Šta pravi smiješno,